U zemlji je nastala glad posle one prve gladi koja je bila u vreme Avrama, pa se Isak uputio u Gerar kod Avimeleha cara Filisteja. Tada mu se pojavio Gospod i rekao mu: nemoj da silaziš u Egipat, boravi u zemlji za koju ti kažem. Ostani u ovoj zemlji, a ja ću biti s tobom i blagosiljaću te, jer ću tebi i tvom potomstvu dati sve ove zemlje i ispunit ću zakletvu koju sam se zakleo tvom ocu Avramu. Umnožit ću tvoje potomstvo da ga bude kao zvezda na nebesima i tvom potomstvu daću sve ove zemlje i preko tvog potomstva blagoslovit će se svi narodi na zemlji. Zato što je Avram slušao moj glas i izvršavao svoje obaveze prema meni, moje zapovesti, odredbe i zakone. Tako je Isak ostao da živi u Geraru. Kad su se ljudi iz tog mesta raspitivali za njegovu ženu, on je govorio: to mi je sestra. Bilo ga je strah da kaže: to mi je žena, jer je mislio: ljudi iz ovog mesta ubiće me zbog Rebeke, zato što je bila veoma lepa. Pošto se Isak tamo duže zadržavao, jednom je Avimeleh, car Filisteja, gledao kroz prozor i spazio ga kako grli svoju ženu Rebeku. Avimeleh je odmah pozvao Isaka i rekao mu: ona ti je u stvari žena, zašto si onda rekao: to mi je sestra? Tada mu je Isak odgovorio: tako sam ti rekao, jer sam se plašio da ću zbog nje poginuti. Avimeleh je zatim rekao: šta si nam to učinio? Zamalo što neko iz naroda nije legao s tvojom ženom i ti bi tako na nas svalio krivicu. Tada je Avimeleh celom narodu dao ovu zapovest: kogod dirne ovog čoveka i njegovu ženu, bit će pogubljen. Posle toga Isak je zasejao njive u onoj zemlji i te godine je požnjao 100struko, jer ga je Gospod blagoslovio. Zato se taj čovek obogatio i sve je više napredovao i sticao bogatstvo dok nije postao veoma bogat. Stekao je stada, ovaca i goveda i mnogo slugu, tako da su Filisteji počeli da mu zavide. Filisteji su zatrpali i napunili zemljom sve bunare, koje su sluge njegovog oca iskopale u danima njegovog oca Avrama. Na kraju je Avimeleh rekao Isaku: idi od nas, jer si postao mnogo jači od nas. Tako je Isak otišao odande, ulogorio se u dolini Gerar i tamo ostao da živi. Isak je opet iskopao bunare za vodu koji su bili iskopani u danima njegovog oca Avrama, a koje su Filisteji zatrpali nakon Avramove smrti. On im je dao ista imena koje im je dao i njegov otac. Isakove sluge su kopale u toj dolini i tako naišle na izvor pitke vode. Pastiri iz Gerara posvađali su se sa Isakovim pastirima rekavši: to je naša voda. Zato je Isak taj bunar nazvao Esek, jer su se oni prepirali s njim. Zatim su iskopali i drugi bunar, pa su se i oko njega posvađali. Zato ga je Isak nazvao Sitna. On je otišao odande i iskopao još jedan bunar, ali se oko njega nisu posvađali. Zato ga je on nazvao Rovot, rekavši: Gospod nam je sada dao dovoljno prostora i učinio nas plodnim u ovoj zemlji. Odande je otišao u Virsaveju. Te noći Gospod mu se pojavio i rekao: ja sam Bog tvog oca Avrama. Ne boj se, ja sam s tobom i blagoslovit ću te i umnožit ću tvoje potomstvo zbog mog sluge Avrama. Zato je Isak na tom mestu podigao oltar i prizvao Gospodnje ime. Tamo je razapeo svoj šator, a njegove sluge su iskopale bunar. Kod njega je iz Gerara došao Avimeleh sa Ohozatom, svojim bliskim prijateljem, i Fikolom, zapovednikom svoje vojske. Isak ih je upitao: zašto ste došli kad me mrzite i kad ste me oterali od sebe? Oni su odgovorili: zaista smo vidjeli da je Gospod s tobom, zato smo rekli: hajde da se zakunemo jedan drugome zakletvom između nas i tebe i da sklopimo savez s tobom, da nam nećeš učiniti nikakvo zlo, kao što ni mi nismo dirali tebe, nego smo ti činili samo dobro kad smo te pustili da odeš u miru. Ti si onaj koga je Gospod blagoslovio. Tada im je Isak priredio gozbu i oni su jeli i pili. Sljedećeg jutra su rano ustali i zakleli se jedan drugom. Zatim ih je Isak otpustio i oni su otišli u miru. Istog dana došle su Isakove sluge i javili mu za bunar koji su iskopali rekavši: našli smo vodu. On ga je nazvao Saveja, zato se i onaj grad sve do danas zove Virsaveja. Kad je Isav imao 40 godina, uzeo je za ženu Juditu, kćer Veirija Hetejna, i Vasematu, kćer Elona Hetejna. One su zagorčavale život Isaku i Rebeki.